A sada strašni Voltarosaurus Rex. Samo polako. Dobra kuca. Dobre, Voltare, smiri se. Smiri se. Da, ne može jedna glupa životinja da uplaši super zloću kao što je Smiri se. Riđi, žabac. Savez super zloća, Voltar, doktor žabac, viđa napad, Pucagedon. Savez super zloća. U muzeju. Voltare, to si već 100 puta uradio, a nije bilo smešno ni prvi put. Slušaj ti, ako stvarno hoćeš da radiš nešto zlo, zašto ne smisliš već jednom neki plan da, šta ja znam, na primjer, zavladaš svetom? O, ovdje piše da su dinosaurusi nekada davno vladali svetom. To je to, Riđa napasti, da nabavimo dinosaurusa. Neće moći. Oni su izumrli. Nemoj da me gnjaviš tim glupostima, doktore Žabac. Smisli opet nešto onako naučnički. Pa, mogli bismo da iskoristimo moj novi Klonotron 9000. Zamislite samo, kada bismo imali pravog dinosaurusa, promenili bi tok istorije. Što bismo mogli da radimo? Tako je, doktore Žabac. Porušili bismo sve baštenske patuljke. Pa da, na primjer to. Vidi, prirodnjački muzej. Nije ti ovo ekskurzija, Riđi. Mi smo ovde na važnom zadatku. Zbog čega smo ono došli, ljudi? Pa da ukrademo kost dinosaurusa, da imamo čega da napravim klona. A onda ćemo vladati svetom. I svi baštenski patuljci bit će pregaženi. A sad, svi za mnom. Ali zna kaže da su dinosaurusi ovamo. Ti, Žabac, očigledno nemaš pojma u istoriji. Inače bi znao da su praistorijska stvorenja u ovom odeljku. Na divljem zapadu? Pa naravno, pa svi znaju da su kao mojima dinosaurusi vukli kočije. A ovo je bliski srodnik dinosaurusa, čuvena mumija. To se sve uči iz istorije, razumeš? Vidiš ove stare Grke ovde? U davnoj prošlosti oni su otkrili prvu vatru na mesecu. To su pećinski ljudi. Oni nemaju veze sa dinosaurusima. Svašta, pa naravno da imaju. Ko bi ih inače naučio da igraju i pevaju, da nije možda ovaj mamut ovde? On inače, ako nisi znao, izmislio prvu štampariju. Šta? Ti nemaš pojma o istoriji. Ovako nikada nećemo naći. A evo, i dinosaurusa. Šta sam rekao? Isti kao u mojoj knjizi, samo koščat. Hej, zabranjeno je fotografisanje. Ti! Dakle, opet se srećemo, Pero Pravdo, komunalni panduru. A ne, sada sam Pera Pravda, noćni čuvar muzeja. Naravno, samo se vi smejte. Ali jednoga dana postaću dnevni čuvar, a onda samo još da završim večernju školu i postaću pravi diplomirani superheroj. Već je 6 sati, muzej je zatvoren, hvala na posjeti. Uputite se ka najbližem izlazu. A ti? Ne diraj mi eksponate, napolje! Voltare, treba nam ta kost.
Ne brini, doktore Žabac. A ne može ovaj heroj amater da se meri sa super zloćom, kao što sam ja, razumeš? Ko je to? Šta? Te ode sad? Ej, i ma gde si? Ma gde si? Ej, ne diraj to! A ti ne jedi mi večeru! Dobro, znači. Nemam drugog izbora, moram fizički da vas odstranim iz objekta. Hej, ko je to? Ma, opet me naklotira po ramenu. Dobro, zloće, znam da ste tu. Baš čudno, svi eksponati kao da me prate pogledom. Aha! Znao sam da stari Grci nisu palili vatru kad su kampovali na mesecu. Moram da ga iznenadim, da me ne očekuje. Haha! Evo ti prekršioče! Evo ti na! I ovo! I ovo! I ovo! I ovo! Udri ga, Pero, pokaži tom grčkom pečinku šta znaš. Faul, sudija! Faul, čoveče! 1, 2, 3! Pobednik! Brzo riđi da uzmemo onu kost! O, da. Stani malo. Hoće da ukradu kost dinosaurusa? Ma, vidjet će oni. A tebe ću da sredim kasnije. Da! Novi trijumf za super... ne nestade! Voltare, piški mi se! Pa idi piški riđa napasti, rekao sam ti 100 puta da me ne pitaš za dozvolu! Ali Voltare, ne mogu. Već se je pun nekakvih kostiju. Da! Uspeli smo! E pa neće moći super zlikovci. Hera pravda, noćni čuvar, čuva ove kosti ovoga dana. Svaka čast. Mi smo hteli samo jednu kost da uzmemo, a ti si uništio ceo eksponat. Takve stvari su obično zabranjene superherojima, znaš. Šta? Ali čekaj, samo sam hteo da vas sprečim, a onda... O ne! Šta sam to uradio? Nikad me neću naprediti od dnevnog čuvara, a kamoli superheroja! Pomozi mi, morate da mi pomognete, uradit ću šta god hoćete! Šta god hoćemo? Šta god! A moraš da nam popraviš lasere, da iskopaš put do središta zemlje, da očistiš kucagedona od buva, da nam zameniš baterije u radio budilniku, da nam kupiš letećeg majmuna i... Voltare, kost dinosaurusa? Šta? A da! I da nam daš jednu kost dinosaurusa! Dobro, ajde, ali jednu malu, ali sad mi pomozite da sastavim taj kostur dok me nisu otpustili. Ne znam, Voltare, meni ne izgleda baš kao na slici. Ma, savršen je! Stvarno sam vam zahvalan, da znate. Nego šta? A sada je vreme da nam se odužiš. Tako je, aj malo desno rame. Baš si sam ukočen. Ma ne to, daj kost! To da! Izvoli. Da!
Pobeda je naša! Haha, ding dong, haha, pera pravda na zadatku. Haha, šta kažeš, kako zvuči, a? I nosi svoju večeru sa sobom. A sada, uz pomoć mog klonotrona 9000, zlo će zavladati svetom. Šta? Jo, što je slatko. Najzad, naš zli, monstruozni dinosaurus! Kako je to moguće? 1, 2, 3, 4. A zar nije bilo 5 pilećih bataka? Sažvakat ću vas! Brzo riđi, dodaj gas! Pobeda! Šta ćemo sada sporati?